da su 2011. godine prvi put meni slali poruke da će da mi siluju čerku, pa 2014. pa 2018. i evo skoro 2023. Nekako teško je to objasniti. Režimi su se menjali, vlasti su se menjale, okolnosti su se menjale, ali te pretnje su ostajale iste, znaš. I uvek su dolazile od iste grupe ljudi, te koja veruje da ako zakolješ nekog Hrvata, nema boljeg dokaza da si patriota Srbin nego da ubiješ nekog ko nije Srbin. Tako da ja sam stvarno protiv toga, mislim da je to, mislim, ja sam. Civilizacija je protiv toga i to je negde naš problem, mi se time ne bavimo, ni kroz edukaciju mladih ljudi u školama i tako dalje, sve nešto mislimo, ajde, proći će, to je hir. Mi sad imamo, čini mi se po mojoj proceni, 100.000 ljudi u ovoj zemlji koji nasilje vide apsolutno kao legitimnu metodu za rešavanje problema. Ono što je najveći problem je što imamo i vlast koja potiče iz te grupe i mi sada imamo vlast koja veruje da je nasilje način da se nešto reši.